Priprema omladinskog rukometnog kluba Pirot za novu sezonu su u punom jeku. Iako se još uvek ne zna u kojoj ligi će se naš klub takmičiti, to ne smeta novom starom treneru Saši Ljubinkoviću i našim rukometašima da vredno rade u hali Kej. Kažem da pripreme teku onako po planu. U dogovoru sa upravom, u stari stav uprave, da vratimo ove naše igrače koji su do sada bili tu, pored nas bili uz pirotske rukometaše. Radimo vredno, treniramo. Još ne znamo u kojoj ćemo rangu takmičenja da se takmičimo ove godine, u kojem ćemo rangu biti. Spremamo se, nadamo se, najbolje nadamo se da ćemo ostati u prvoj ligi. Ima nekog nagoveštaja da može to da se desi. Pored Cvetkovića, Jelića i Klinaca koji su na svojim plećima izneli teret prošle sezone, vratilo se nekoliko iskusnih igrača. Ja sam zadovoljan odzivom, znači vratili su se tu neki stari, pod znakom pitanja stari igrači koji nisu dve godine uopšte ni trenirali, ni igrali, Dankov, Gligorijević, vratili smo Uroša Ivankovića, vratili smo znači sve one koji su sposobni, koji hoće da daju svoj doprinos, da izguramo nekako, pošto je ovaj teška situacija veoma u našem klubu. Kada se treninzima priključi i Mišel Gogov, to će biti ekipa za novu sezonu. Rukometni savez Srbije uskoro donosi odluku o tome u kojoj ligi će se takmičiti omladinski rukometni klub Pirot. Sezona počinje 21. septembra.